Antoni, da kliknem start recording, pa ako ispadne cool, ko znaš će brajmo s tim? Bacaš klip. Bacaš klip. Što da ne, što da ne. Adi, Keri, Zoji, pokušaj broj 1. Opa, ja imam bubble, Opa! Opa, još jedan prezident. Pogrešak se napao. Ok, nice, ali imamo još nešto? Nemamo, ne vezi. Vi ste smo otim. Opa, opa. Lagan si, lagan si. Niko ništa. Ovo je deo klipa koji će Klara da iseći. Ili, znaš ako, ili možda neće, mislim, ne znam ja sa što će ona da radi. Ne, može. Ovo je poke, če? Ovo je trip, ovo je trip. Ja ne moram da igram, braću! Ja ne moram da igram! Sami dobijate game. Ja sam to, ja sam to. Onda je bio četvrtak. Što? Da li ti bilo? Je, nisu žbunu, nisu žbunu, pilke, vrat se nazad. Ok, ok, Bam! Let's go! Let's go! Dobar pokup. Ja sam ispušao mid do tada. Uuu, ne, on je već tu! Nisam mrtav. Ovo nije ni malo fino. Nisam ok, možda sam ok. Opa! Ok, mislim sam gubio. To je to, to je to, rešeno, dovolj. Što mi lik flamer u chatu na poljskom. Onda se samo povučemo. Ovde, ovde ambuš, ovde ambuš, verite mi. Sad trebamo var da dođe. Trebamo neko var da ovde. To je to, ajde, ajde, ajde. Vjerujem. Imamo no beat. Ti kao rikaloši, rikaloši, rikaloši. Eko, rikalo se. A, provjerio se. Hajmo. Ale! Ne! Not like this. Ja sam mrtav, ne, mrtav sam vraću. Au, rip. Nisu zagvizdni mamac. Mislim su nas provalili. Što ti hrvati, ja ću probati. Wow, ok, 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 a za mam. To sečemo. Čekamo da nam ovaj Riven je na botu. Njih ne zanima Varana, neće da će uzmu Varana. Znači oni onda će dođu. Imam reći zgodan, znači... Samo čekaj, samo na neka. I dobi malo farma, nema veze. Da, ako. Sad ćemo da imamo, da li će krenuti na pod A zmaja, pod B barona ili pod C ništa? Ništa, vrati, ne vrati mi ništa. Ali nema ih na mapi uopšte. O, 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 Kaziks, hrabri Kaziks. Lekaj, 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 farma. A, ko je dobar. Farmujem, Z kaže, oću ja malo. Opa. Sad će dođu ovdje. Da napišem wall set, jer bi izbera. Ladno ne, evo dolaze, dolaze polako, polako, hrabro se probijaju. Mislim da mi trebamo da smo s ove strane, ništa braće, ovaj... Mi treba neko da smo ovde. Aj, još. Hoću. Okej, what? Misliš, ovo. To. Ok, sad je ovo naš bun, sad ovde čekamo. Ne, oni pušaju, ja to pušaju u bot! Ja ću da bejte. Ne, uzmemo barna, uzmemo barna, uzmemo barna, počnemo barna, počnemo barna. Ne, je, ne čujemo. Čekaj, what? Šta? Šta sam pritisnuo? Mislim da je otišao after sobu, pošto se čulo... Okej, braću, da li neko zna koje dugme da se isključi overlay ceo? Pošto sam ga upravo pritisnuo, vat? To postoji u lolu. Ne znam. What the fuck? Znači, pritisnuo sam dugme... Klara, molite, googlaj mi ovako da igram. Sve mi je nestalo, znači cijelo overlay, sve. What? Au. Ne mogu da bacam spelove.